Dobroveče i dobrodošli u Srbiju Realnu, ja sam Ana Mandić. Budući da je večeras poslednje izdanje emisije ovoj 2013. godini, sa svojim gostima ću napraviti jednu retrospektivu događaja sa političke i ekonomske scene naše države koji su obeležili 2013. Osvrnućemo se na sve ono o čemu se govorilo, pisalo, što je bilo značajno, a moji gosti će prokomentarisati i sumirati utiske od ove godine. Na kraju emisije vidjet ćete kako je sve izgledalo iza kulisa Srbije Realno i šta je nama obeležilo 2013. godinu. Večera sa mnom. Zaharije Trnavčević, narodni poslanik, predsednik Nacionalnog agrarnog saveta vlade Srbije i predsednik pokreta Bogata Srbija. Novinarstvom je počeo da se bavi 1948. godine u listu Zadruga. Učesnik je Drugog svetskog rata u periodu 1944. 1945. Bio je predsednik Udruženja novinara Srbije od 1974. do 1976. Kasnije je bio jedan od inicijatora i osnivača Nezavisnog udruženja novinara Srbije. Dobitnik je novinarskih nagrada Svetozar Marković, nagrade Saveza novinara Jugoslavije Moša Pijade i nagrade Saveza novinara Jugoslavije za životno delo. Nagradu za životno delo televizije B92 dobio je 2006. godine. Bio je član Demokratske stranke i član njenog glavnog odbora. Već na prvim višestranačkim izborima postaje narodni poslanik i predsednik odbora za poljoprivredu, prehrambenu industriju, šumarstvo, vodoprivredu i razvoj sela. I na nekoliko narednih izbora biranje za poslanika. Krajem 2010. godine napustio Demokratsku stranku. Nakon toga osnovao je pokret Bogata Srbija, za čijeg predsednika je izabran januara 2011. Ivan Bauer, portparol Socijaldemokratske partije Srbije, diplomirao na Elektrotehničkom fakultetu u Beogradu. Magistar je i doktor ekonomskih nauka. U medijima je prisutan još od studentskih dana. Vodio je više kvizova, bavio se marketingom. Bio je regionalni direktor internacionalne agencije Look Models za jugoistočnu Evropu i član njenog borda direktora. Radio je kao savjetnik za marketing i PR brojnih domaćih i stranih kompanija i marketinških agencija. Od 2008. godine zaposlen je na Fakultetu za ekonomiju, financije i administraciju, gde studente podučava veštinama komuniciranja i marketingu. Pisao je članke iz oblasti ekonomije za časopise Ekonomisti GM. Objavljivao je kolumne sa političkom konotacijom za višednevnih listova u Srbiji, Pres, Politiku i Glas javnosti. Član je Socijaldemokratske partije Srbije od 2010. godine, a pre toga nikada nije bio član ni jedne stranke. Dušan Janjić, analitičar, diplomirao, magistrirao i doktorirao je na Pravnom fakultetu Univerziteta u Beogradu. Specijalizovan je za sociologiju i istraživanja teorije nacionalizma, etničkih odnosa i zaštite manjina. Autor je preko 100 objavljenih publikacija. Osnivač i koordinator Foruma za etničke odnose, osnivač i prvi generalni sekretar Evropskog pokreta u Srbiji, član Saveta etničkog akorda, projekat za etničke odnose, Princeton USA, Helsinička društvena skupština, član SK Srbije od 68. do 88. Osnivač i potpredsednik Socijaldemokratije od 1997. do 1999. Urednik brojnih stručnih časopisa i izdanja. Dobroveče i dobrodošli u Srbiju Realno. Dobroveče, bolje vas našli. Kao što sam i rekla na samom početku emisije, ovo je poslednje izdanje Srbije Realno za ovu 2013. godinu. Stoga ćemo da sumiramo zajedno utiske i da vidimo šta je to bilo onako, o čemu se najviše govorilo i najviše dizalo pompe što se tiče političkih i ekonomskih događaja. Gospodine Trnavčeviću, šta je ovako vama lično obeležilo i ostavilo najjači utisak u 2013. godini? Pa obeležilo je to što se Srbija mnogo bavila pitanjem datuma početka pregovora za stupanje u Evropsku uniju, kandidatskog staža, onda pitanje Kosova, naravno, i nije bilo oni drugi važnih privrednih pitanja koja zadiru u svakodnevne nedaće i nevolje pitanja mnogih, svih građana. To je bilo nekako u senci, naša energija i vreme bile trošene prvo na ova pitanja, što je naravno značajno i važno za ovu zemlju, ali je daleko bilo važnije, a nije se to dogodilo, da se razgovara o tome kako da se oživi i pokrene privreda i posebno poljoprivreda. Da li odnosno na prethodne godine to pitanje je bilo više u senci ili... Nažalost, to je tako već nekoliko vremena od ove vlade, naravno, u prvi plan da bome jeste, pogledajte samo, sećate se što su novine pisale najviše, bilo je prekomponovanje koalicijonih saveza, u stvari na lokalnom nivou, lokalnih samouprava,
zatim borba protiv kriminala i korupcije, hapšenja, mnoga hapšenja, privođenja i tako dalje, višemesečni istražni zatvori, koji nešto nisu baš, Boga mi, doneli nekoga vidljivoga, vidljive promene u tom pogledu, ima i dosta bezakonja. Bezakonje po meni generiše i sama država koja donosi često propise koje nisu potpuno u skladu i podudarni sa realnim životom i onda ljudi traže prečicu i izigravaju zakon i tako dalje. O tome treba voditi računa da i država mora da donosi takve prihvatljive, primenjive zakone i da naravno ima vrlo jaku, dobru nadzornu službu, inspekcijsku službu koja će da spreči svako kršenje i odstupanje od usvojenih zakona. Dobro, govorit ćemo detaljnije kroz emisiju. Gospodine Bauer, šta biste vi izdvojili kao najupečatljiviji iz 2013. Pa ja bih se složio sa gospodinom Trnavčevićem, jedino neće mi zameriti što ja to posmatram malo kroz jednu drugačiju prizmu. Naravno da je najvažnija stvar i sigurno će ostati upamćena kao najvažnija stvar u 2013. godini to što smo dobili datum za početak pregovora. U smislu nekom dalekosežnijem i strateškom, mislim da je možda čak i važnije, mada verujem da političkim strankama sa nekima možda to ne dopada, možda i nama lično se ne dopada, ali mislim da je dalekosežno jako važno to što smo uspostavili dijalog sa predstavnicima Prištine iz razloga što smo pokazali jednu dozu zrelosti političke koju mislim da nam je prilično nedostajala u poslednjih 20 godina kada smo obično više bili naklonjeni tome da izbegavamo dijalog ili da uslovljavamo dijalog ili da se ponašamo na neki način koji čini mi se nije politički zreo. Sada smo, rekao bih, politički sazreli kao država i kao društvo i mislim da je to jako važno, dalekosežno, možda čak i važnije od dobijanja datuma za pregovore. Njega bismo dobili pre ili kasnije, naravno morali bismo da ispunimo određene uslove. Tako da mislim da je to u stvari možda čak i više obeležilo 2013. godinu, taj jedan vidan napredak u načinu razmišljanja političkom našeg rukovodstva. Pritom ne govorim to zaista zato što je stranka koju ja pripadam članica vladajuće koalicije, nego zaista mislim da je jako važno za naš narod i za naše društvo i naročito za naš politički vrh da sazrimo i da počnemo da se ponašamo politički odgovorno i da počnemo da razmišljamo ne stalno od danas do sutra, nego da razmišljamo po mogućstvu 10 do 20 godina unapred barem, a rekao bih da ja bih jako voleo kada bi naši politički lideri imali viziju kako će da izgleda Srbija ili kako bismo želeli da izgleda Srbija 2050. godine. Dakle, mislim da taj neki strateški način razmišljanja koji čini mi se da nam je nedostaje od 90. i u određenoj meri na početku 21. veka, možda je to sad nešto što smo pokazali da konačno imamo ili da se konačno vraćamo na to, jer u prošlosti smo to imali svakako. Dobro, i šta vi kažete? Pa, rekao bih da je ovo bila godina politike i pre svega stranačke politike. U tom pogledu je najvažnije zapravo s jedne strane jačanje SNS-a koji polako prerasta u pokret koji tendira da maltene ovde se uspostavi jednopartijski sistem. Ne toliko samom željom SNS-a koliko raspadom stranaka iz Miloševićevog šinjela, demokratske stranke i drugih. Mi vidimo da oni idu dole. Zapravo imamo jedno pregrupisanje, prekomponovanje, to se pojavljuje na lokalnom nivou, to se u vladi izrazilo kao traženje novog legitimiteta kroz rekonstrukciju vlade i to se izrazilo i kroz zapravo ovo i dalje odsustvo bilo kakve vizije i strategije. Politika stranaka je i dalje reaktivna. Drugi događaj jeste zapravo Kosovo i pregovori i sve ono što se dešavalo, pa na kraju lokalni izbori i onda za to vezani datum za pregovore. Tu takođe mogu da kažem da je zaista za pohvalu, kako ono kaže narod, bolje ikad neko nikad, da je rukovodstvo države shvatilo da mora se približava realnosti. I ono je to radilo, ali smo videli tu takođe bez ikakve ozbiljne strategije. Tu je čak bilo mnogo autogolova, nepotrebnih, da kažem, penala dati protivniku, mislim na ponašanje vlade sa listom Srpska i mislim na ministra Vulina. Ali generalno možemo reći to je veliki napredak, možemo zakerati naravno, ali napredak je veliki, samo se setimo prethodnih godina. I treća stvar koja je meni vrlo
značajna u ovoj godini, na kojoj se zapravo i uspeo taj mit SNS-a i Vučića, to je taj najava i početak borbe, kako se to kaže, protiv korupcije. Naravno, pokazalo se ovo čemu je gospodin Trnavčević govorio, da sistem ne funkcioniše, da nam je pravosuđe u katastrofi, da kad vi imate zapravo tužilaštvo koje je deo izvršne vlasti, a ne pravosuđa, vi ćete imati ovo. Da nemate rezultate adekvatne očekivanjima i propagandi. Ali, evo da završim, mislim da nam je i u tom segmentu došlo do jednog vrlo značajnog polarisanja snaga, političkih, socijalnih i ostalih, da se u suštini u društvu stvorila dva fronta, jedan koji će da brani tajkunizaciju i njene posledice i drugi koji će probati to da probije. Dakle, dobili smo temu za 2014. godinu i uveren sam to je tema na kojoj će padati ili uspinjati se pojedinci, stranke, poslovne imperije, dakle, Srbija kao takva. Dobro, evo mi ćemo sada da vidimo šta smo, odnosno vidjet ćete šta smo mi izdvojili kao događaje koje su obeležili 2013. godinu. O ovome se govorilo u 2013. godini. Rekonstrukcija vlade, strateško partnerstvo Jata i Etihada, Air Srbija, dolazak hrvatskog predsjednika Ive Josipovića u Srbiju, lokalni izbori na Kosovu i Metohiji, smena gradonačelnika Beograda Dragana Đilasa, prvi put posle 10 godina crnogorski premijer Milo Đukanović u Srbiji. Srbija je dobila datum za početak pregovora za pristupanje Evropskoj uniji. Izgradnja gasovoda Južni tok. Lokalni izbori na Voždovcu. Strateško partnerstvo sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Evo na prvom mestu je bila rekonstrukcija vlade. Gospodine Janiću, vi ste već to donekle pomenuli, ali evo, gospodine Trnavčeviću, smenjeni su ljudi od kojih se više očekivalo. Da li je ovaj princip uveo nešto novo u Srbiji, po vama? Pa ne, ništa nešto novo. Kad govorimo o rekonstrukciji vlade, ja mogu da kažem da ona nije bila baš uspešna. Angažovanje Dominik Strauss-Kahna, zatim gospodina Guzenbauera i Frattinija i tako dalje, govori o tome da ova vlada nema baš neku dugačku, kako bi rekli treneri, klupu sa mogućim zamenama koji bi ušli u tu ekipu i onda je posegla za ljudima iz inostranstva. Na taj način je i podcenjena domaća pamet, domaći ovako kadrovi kojih ima, ali to su ljudi koji ne žele da se bave politikom, koja podrazumeva i poslušnost i veću privrženost šefu stranke ili partije nego interesima, recimo, naroda Srbije i tako dalje. Ali da li je, izvinite što vas prekidam, s jedne strane je to dokaz da je nešto učinjeno da se promeni, u smislu da postoje ipak merenja koliko se čini, koliko se postiže i jedan je možda dokaz da niko nije nezamenljiv. Da li se po vama čini ono što sam vas pitala, vi kažete da nije nešto novo? Ali ipak, kako bih rekla, ranije se to nije događalo. Pa znate šta, sama rekonstrukcija vlade je priznanje vlade gospodina Ivice Dačića i gospodina Aleksandra Vučića da za godinu i po dana oni nisu postigli ono što su obećavali. I zbog toga se pristupilo rekonstrukciji vlade u čemu su neki ministri povučeni, gospodin Petković, ministar kulture, poslastičar, dobar ugledan poslastičar, zatim Goran Knežić, ministar poljoprivrede, zatim Žarko Obradović i tako dalje. Nisu ispunjeni oni ciljevi i one obećanja koje su oni bili postavili tokom izborne kampanje. To je evidentno. Ova zemlja, ovaj narod od 2012. godine od izbora pa do danas ne živi bolje kao što je najavljivano, očekivalo se i tako dalje. Pogledajte sad, recimo, eto idu novogodišnji Božić praznici, vreme veliki, nekada veliki kupovine i nabavke. Pogledajte, recimo, šta ljudi, koliko čega kupuju i tako dalje. Koliko je kupovna moć, pogledajte koliko, recimo, nezaposleni ljudi, pogledajte koliko je mladi, međutim nezaposleni i tako dalje. To su krupna pitanja koja su ostala u senci. Ja bih rekao ovo što je rekao i gospodin Janić, u senci stranačkih nekih poteza i akcija koje su vođene, a to je recimo prekomponovanje, rasturanje koalicija na lokalnom nivou u svim većim mestima. Ja mislim da negde oko 80% opština sada ima nove garniture u kojima više nema Demokratske stranke, u kojoj više SPS nije
korisni partner kao što je bio, nego je to sad urađeno na drugi način. Srpska napredna stranka plus SPS plus penzioneri i tako dalje i tako dalje. Kako vi ovo komentarišete? Da li je, kao što neki kažu, ovo bilo izgubljeno vreme ili prosto neka opomena da se meri sve što se radi? Ne mislim da je gubljenje vremena, možda smo malo previše vremena izgubili, naročito u onom medijskom delu rekonstrukcije vlade, kao što se sad, čini mi se, gubi previše vremena, ali ajde, to je medijska stvar u vezi sa spekulacijama oko toga da li će biti republičkih izbora ili ne. Mislim da to nije dobro da se narod bavi tim spekulacijama umjesto da se bavi životnim stvarima. To mislim da nije bilo dobro, ali generalno ne bih nazvao principom nešto što je tek praktično u začetku. Nazvao bih najavom principa koji ja mislim da je dobar, jer mislim da svi ljudi koji su narodni predstavnici na ovaj ili onaj način treba da odgovaraju tom narodu i poslanik je našto ne možete na taj način da zamenite, ali mislim da svako ko je predstavnik naroda, a oni koji su izabrani predstavnici naroda indirektnim načinom, kao što su ministri ili neka druga postavljena lica, mislim da treba da imaju određenu vrstu odgovornosti prema narodu i ta odgovornost podrazumeva da ukoliko ne dajete rezultate koji se od vas očekuju ili koji su pred vas postavljeni, da treba da budete smenljivi. Prema tome, ja mislim da to kao najava nekog principa za buduća vremena nije loše. Naravno, to ne znači da sad treba stalno da imamo u jednom izbornom ciklusu 4 godine svaki godinu dana rekonstrukcije vlade, ne daj Bože, ali da treba da naučimo ljude koji služe ovom narodu da su promenljivi i da se njihove greške plaćaju time što su smenjivi i time što budu smenjeni zbog toga. Prema tome, ja sasvim podržavam rekonstrukcije vlade u tom smislu i generalno mislim da je to jedan dobar začetak možda nekog povećanja budućeg odgovornosti pod ustrojom, naravno, da to da neke dugoročne rezultate. Kažem, to je nešto što se dogodilo jedan put. Da li će se ponoviti još nekada, da li će to povećati svest kod ljudi koji treba da budu odgovorni, da budu odgovorni u budućnosti i da svoje zacrtane ciljeve znaju da moraju da ostvare, inače postoji onaj mač koji visi na koncu iznad njihove glave. Tako da, što se mene tiče, ja mislim da je to potpuno u redu. Da je to pozitivan potez. Imamo još jednu rekonstrukciju. Reč je o sednici predsjedništva Srpske napredne stranke koja je zakazana za 25. januar. Tada će biti i izbori unutar vladajuće stranke. Da li smatrate da SNS ovim pruža primer drugima? Pa, ja prvo komentarisao ovo. Nije ovo bila prva rekonstrukcija vlade i prošla vlada Cvetkovićeva imala je zakasnelu rekonstrukciju. Ovo je bila specifična rekonstrukcija što je bila maltene u prvoj godini, na kraju prve godine mandata i očigledno je bila ideja da se da neka nova snaga, neki novi elementi da se otkače neke kočnice. Da li se uspelo, nisam siguran. I to je upravo razlog onoga što sam rekao ranije. Inače, ništa nisam očekivao od ove vlade, moram da vam kažem. Prema tome sam jako zadovoljan onim što su oni postigli, iznenađujući čak i oko Kosova i oko datuma, ali osnovna slabost ove vlade, odnosno koalicije, to je stara koalicija s jednim novim igračem, naprednom strankom. Ova stara koalicija i dalje misli da je liberalnom, neoliberalnim sredstvima moguće savladati slabosti neoliberalizma. Nije moguće. I oni to neće ni uspeti do kraja mandata. Ali rekao sam, to je pitanje za iduću godinu i prelomit će se preko privatne svojine, tajkunizacije i borbe protiv korupcije. A ovo što ste rekli unutar SNS-a, ja to očekujem, smatram da je jako dobro i to je zaista podržavam. Dobro je da ljudi odlaze, dolaze, zašto nije drama, jedan ministar se promeni, jedan član predsjedništva ode, to je jedan dobar mehanizam, nekad ljudi odu povređeni, nekad odu možda pravi, a krivi ostanu, a to će ceh platiti ta vlada, odnosno napredna stranka, ako je to rezultat. Ja vidim ovako, što sam i rekao, naprednu stranku, a nije mi prvi put u životu da gledam to, kako bi Bogoljub Karić rekao, forsiranje pobednika. Da se svi ubacuju, da probaju da osvoje što više i to vrši pritisak. One kanale unutrastranačke guši. Dakle, vidim i ovo predsjedništvo i predstojeće izbore kao pokušaj da se reše dva problema koje stranka ima. Prva, velika popularnost i veliki priliv ljudi koji onda remeti prethodnu uspostavljenu podelu moći u stranci. I sad će doći do neke raspodele. Drugi problem je da pravilo je da stranku vodi onaj koji je proveo kroz izbore, a to je Tomislav Nikolić.
Vučić nije proveo stranku kroz izbore, on je proveo kroz nekoliko lokalnih izbora i ovo je unutarpartijski mehanizam da on dobije potpuni legitimitet vođe stranke, što mislim da je jako dobro, jer posle toga će moći da odluči da smiruje strasti ili da potpaljuje interesne grupe. Dakle, jeste to unutar stranačka stvar, ali može imati i šire posljedice, jer mi vidimo u javnosti da zapravo postoje ti nezasiti ljudi koji bi da izguraju odmah na izbore, da otmemo mi vlast svuda, da čak i u jednoj kanjiži da imamo jednog člana učestvujemo lokalne vlasti. Vi smatrate da su oni takvi konkretno? Molim? Da li smatrate da su oni konkretno takvi? Ili kao što ste ima rekli takvih. Rekao sam da ima takvih i mislim da je s ove rekonstrukcije unutar stranke i izbori u stranci dobar mehanizam da se takvi također stave u svoje mesto. Dakle, ja posle ovoga očekujem broj 1 jačanje uticaja gospodina Vučića i broj 2 mogući nastanak nove stranke, jer ima potencijala da se iz tog pokreta SNS razvije još jedna desna stranka. Dobro, vidjet ćemo ta krajem januara. E sad, izdvojili smo još jedan ekonomski događaj u pitanju strateško partnerstvo JAT-a i Etihada, odnosno Air Srbija. Po ugovoru Etihad Airways će nacionalnoj aviokompaniji Srbije obezbediti kreditnu liniju od $40 miliona od 1. januara koje nam se bliži 2014. godine, a na osnovu odgovarajućih zvaničnih odobrenja postati osnovni kapital kompanije. Sad imamo tu i redizajn, novo ime, naravno, nove destinacije. Pa koliko je ovo dobro po našu zemlju? Gospodine Bauer. Pa, da vam kažem, svako partnerstvo naše kompanije, naročito javnog preduzeća koje je prethodno poslovalo sa gubitkom godinama, što će reći opterećivalo budžet, odnosno opterećivalo džepove građana, je u svakom slučaju dobra vest. Naročito ako je to strateško partnerstvo sa jednom kompanijom za koju mislim da niko u ovoj zemlji, pa čak ni oni koji su zlonamerni, ne mogu da kažu da to nije veliko ime u tom poslu, odnosno u sektoru avioprevoznika. Dakle, mislim da je to u ekonomskom smislu vjerojatno jedan od događaja koji je obeležio 2013. godinu i verujem da će obeležiti i naredne godine. Sad, ajde, možda nije primereno baviti se prognozama, ali vidim da već se pojavljaju neke prognoze da bi možda u nekoj, verujem da ima prostora da bude Air Srbija regionalni lider. Pominju se čak i neke mogućnosti akvizicije nekih od drugih aviokompanija u regione koje su u problemima, a znamo da je u problemima i hrvatska aviokompanija, i crnogorska aviokompanija, i aviokompanija u Bosni i Hercegovini. Prema tome, mislim da zaista ima jako dobru perspektivu Air Srbija i pored rezultata koje je postigao kompanija Fiat Automobili Srbije, čini mi se da je ovo još jedna od zvezdi u usponu na našem, da tako kažem, privrednom nebu, a nažalost takvih zvezda nema mnogo. Nadamo se da će ih u narednom periodu biti mnogo više, jer 2014. godina će biti, za razliku od 2013. koju bih rekao da je možda ipak malo više obeležila politika, 2014. bojim se da će morati da obeleži ekonomija i da će politika, mislim, neće morati naravno, ali da će biti jako loše ako 2014. godinu bude ponovo obeležila politika na ekonomija, jer malo se previše bavimo ponekad politikom, da ne kažem politikanstvom, a pomalo ponekad premalo ekonomijom. 2014. godina će ili biti godina ekonomije ili će biti godina nakon koja ćemo imati vrlo ozbiljnih ekonomskih problema. Ja se nadam da će biti godina ekonomije. Mi već imamo danas. Što ste rekli? Mi već danas imamo ozbiljne ekonomske probleme. Izvolite. Hteli ste da se nadovežete u... Pa, htio sam da kažem nešto povodom ovih Arapskih Emirata i tako dalje. Govorilo se, mnogo se govorilo, a ništa nije urađeno. O nekih 200 miliona dolara, da li evra, nekih veoma povoljnih kredita za poljoprivredu i od toga polovina 100 miliona evra ili dolara za navodnjavanje. Do dana današnjeg, evo danas je 23. decembar, od toga nema ništa, a ljudi se raspituju, ja sam urednik emisije za poljoprivrednike i predsednik pokreta Bogata Srbija, koji se veoma zainteresuje za to da ova zemlja pomoću stranih nekih zajmova, pa i sopstvenom akumulacijom, koja možda se na neki način sakupi, podigne stopu rasta poljoprivrede. Srbija ima najveće privredne šanse u baš u tom delu agrobiznisa, agroindustrije, proizvodnje hrane, da bude veliki izvoznik
i da popravi zaposli veliki broj ljudi, danas nezaposlenih ljudi. Da nema, ja sam danas baš putovao, onoga čega danas ima mnogo, a to je 1.000.000 hektara zemljišta koje greje sunce, ali koje ne rađa. Dakle, to je jedno pitanje u kojem je bilo mnogo više reči, a do dana današnjeg, kažem, do 23. decembra, taj ugovor uopšte nije operacionalizovan, nije stavljeno, a izgradio na sistem za navodnjanje nije tako danas počnemo, sutra za predsjednicom Vrpcu, to treba vremena. I to je jedno ovako pitanje koje navodi ljude da razmišlja da je to bila više jedna marketinška priča koja treba da poveća ugled nekih ljudi koji su tamo pregovarali, između ostalog ili po najviše Aleksandra Vučića, a to što neće biti ili što izostaju. U ovoj zemlji se malo ceni vreme. I glavna zamjerka u ovoj vladi i ranijim vladama jeste što su vrlo, vrlo ako nemarne u odnosu na vreme. Sporo se donose odluke, još sporije se izvršavaju ako se uopšte i izvršavaju. I to se izvršavaju na drugačiji način od onoga kako je bilo zamišljeno, projektovano i tako da. I to je nešto što mora da se brzo, hitno promeni. Pogledajte li smo samo zemlje na zapadu Evrope, pa ćete vidjeti da je ovdje se daleko, i zbog toga mi nismo ni privlačni za strane investitore. Ovdje se dugo čeka na dobijanje saglasnosti, uverenja, dozvola i tako dalje. Proces, taj papirološki proces ovdje traje neshvatljivo dugo. I ljudi zbog toga odlaze sada više i u Moldaviju i u neke druge zemlje gdje imaju baš lepe privlačne uslove da plasiraju kapital. Srbija jeste Eldorado za strane investitore. Zašto? Zato što ima veoma kvalitetnu, inteligentne ljude, radnu snagu, ali i slabo plaćenu. Tako da je ovdje mogućnost sticanja profita veća nego u bilo kojoj drugoj zemlji, recimo zapadno od granice sa Hrvatskom. Ali, s druge strane, eto imamo i državu, imamo administraciju koja je skupa ne zato što je brojna, nego zato što troši vreme. Dobro. Evo, pre nego što nastavimo dalje i sa ostalim temama, vidjet ćemo i čućemo sada što su rekli naši građani kada smo ih pitali šta je po njima obeležilo 2013. godinu. Pokretanje jednostavno tih nekih hapšenja i sad da će se završiti ili ne, vidjet ćemo, ima vremena. Ja mislim da neće se ništa izmeniti, da će ostati ista kao što je 2013. godina. No, zahvaljujući Vučiću, ja smatram da će ipak nešto da se poboljša. Rada bi da se novo stvorena vrednost bude veća, znači u 2014. godini, kako bi omladina, penzioneri i svi živjeli bolje. Pa, pravo da vam kažem ono što mene najviše u političkom smislu, to je rad SNS, konkretno Aleksandra Vučića. Mislim da je to jedan pravi čovjek, ali ono što isto također mislim da nam treba bar još jedno 10.000 takvih da bi doveli ovu zemlju tamo gdje bi trebala da bude. Eto, to je ono što je u političkom smislu pozitivno. U političkom smislu je negativno što ovaj naš narod je jako inertan na ovu poziciju Vojislava Šešelja u Hagu. Doista jedna svjetska nepravda prema našoj zemlji, prema našem narodu. Kriminal, krađe, toliko su iskoreni. Za 10% naš je budžet pun. Promjena vlasti u Srbiji. Znači, dolazak nove stranke na vlast. Mislim na Srpsku narodu. Ovo, Vučićevu stranku. A za stranku, da. Stranka Vučić sad stvarno dobro radi, dobro, mislim, će da bude mnogo bolje nego što je bilo ranije. Ja se baš divim njemu što će da istera i ove lopove odavde i narod koji mnogo voli da izvuče, kao što sam gledam televizor i gledam šta se radi. I tako da jeste da je mnogo ovo vredi što je on pokrenuo i što idemo u Evropu. Ovo što je napravio Dačić. Ulazak u Evropsku uniju. Ulazak u Evropsku uniju? Da. A nismo još ušli. Pa učeo ćemo. Sve meni je svaki dan sve gore i gore. Eto šta je najobeležilo. Nema bolje, nemamo pravoga čovjeka. Vučić ne može sam ništa da uradi. Evo, gospodine Janjiću, kako komentarišete anketu koju smo sada videli? Pa, da kažem da anketa izražava tu potrebu građana da imaju neki autoritet. Oni ga i konstruišu kad ga nema.
I mislim da je ova poslednja izjava najvažnija. Jedan čovjek može puno da uradi, ali ako se ne izgradi tim, ako se ne gradi institucije, proći ćemo ponovo kao i u slučaju Miloševića, koji je bio izuzetno popularan. Mislim da je Koštunica čak premašivao Vučićevu popularnost. Lično smatram da zapravo tu postoji ta zebnja ljudi, da se neće ostvariti ono što oni očekuju. Dakle, ja bih rekao da smo mi tek sad stvorili neka očekivanja ljudi, da ona obavezuju, ali ponovio bih, nije urađeno puno toga da se promene oni koji treba da dovrše, na primjer, procesuiranja, jer ne možete vi ni procesuirati ljude ako ne pipate te takozvane projekte zamece. E, samo jedan mali komentar. Vidite, ja sam upoznat sa ovim Etihad i to je na 2 godine aranžman. Jako je teško sad reći da li on isplatio. Ali zaista mi riše na ovu ruku o kojoj je govorio gospodin Bender. Za njih 5 godina? 2 godine preispitivanje. Uh-huh. Pa onda Etihad ostaje ili izlazi. Mnogo liči na Fiat. A ja smatram da Srbija uopšte ne treba da traži svoju šansu tamo gde su milijarde u igri, gde su milionski proizvozi potrebni, da ona treba traži svoju šansu onome što mi je govorio gospodin Zaharije Trnavčević. Zašto nema kredita? Pa zato što zapravo onaj koji treba da kredit traži hipoteku nad zemljištem. Vi izaći sa pred Skupštinu Srbije i reći da treba staviti hipoteku na milijardu, to je političko samoubistvo. A niste razrešili pitanje povratka imovine, niste rešili pitanje zadružne imovine, niste rešili pitanje davanja, na primjer, u koncesiju zemljišta, što sam ja, ili prodaje zemljišta. A obavezali smo se u prethodnim vladama da ćemo prodavati zemljište. Dakle, mislim da je i oni koji su ugovarali te investicije da su zastali. Kad su videli prve reakcije, pre svega iz Vojvodine. Dakle, hoću jednu stvar da kažem. Da bi 2014. bila bolja od 2013. Morat će sledom ovih obećanja da dođe do onoga, dobro, onaj čovjek je govorio unazad, ali ja govorim unapred, do promene ponašanja ljudi na vlasti i do promene vlasti. Fakultet za ekonomiju i inženjerski menadžment u Novom Sadu. Tako lepi i kvalitetni, rađeni po meri. Vuneni tepisi Antre, za sve generacije. I na dvoru, rađeni po meri. Vuneni tepisi Antre. Tepisi, zavese, draperije, garnišne, za vaše dnevne sobe i trpezarije. Atelje Antre. Stara Pazova. Samo 1690 dinara mesečno, neograničena potrošnja. Najbolje od vode, najjeftinije od vode. Aqua Natura.
Sunčano ratan dizajn, za dom po vašoj meri. Nameštaj od ratana i punog trešnjinog drveta. Kvalitet, udobnost, jednostavan, glamurozan, topli dom, poslovni ambijent, hoteli, restorani. Ambiental ratan dizajn. 20 godina poverenja, udobnosti i prirode. Idemo na narednu temu. Hrvatska je ove godine postala članica Evropske unije. U više navrata smo imali problem sa dvojezičnim tablama u Vukovaru i hrvatski predsednik je došao kod nas u Srbiju, Ivo Josipović. Govorilo se o granici, imovinskim pitanjima, Srbu u Hrvatskoj, pitanju nestalih osoba. Da li po vama ovo doprinosi budućim odnosima sa našim susedima? Da li idemo jedan korak napred? Pa sad zavisi nešto od toga što ste rekli jeste korak napred, nešto od toga je svakako korak nazad. Ono što je zvaničan stav Hrvatske države... Što se tiče posete konkretno? Što se tiče posete svakako da svaka takva poseta, bio sam i prisutan kada je gospodin Josipović govorio u Skupštini, mislim da je to vrlo značajno i pre toga je govorio predsednik Skupštine Crne Gore i uopšte sve, pa zatim predsednik Mađarske. Mislim da su sve ti oblici regionalne saradnje koje je definitivno usponu u svakom slučaju za svaku pohvalu. I svaki od tih govora predstavnika tih država je pratilo obično i neko potpisivanje nekih sporazuma koji su bili vrlo značajni i koji su doprinosili, da kažem, na neki način pomirenju u regionu, čak neki i pomirenju koje je potrebno bilo 60 i nešto godina da se jedan takav dogovor napravi. Dakle, mi definitivno ne možemo više razmišljati o tome da ćemo konfliktima bilo šta postići, niti možemo da razmišljamo o tome da ćemo sada u ovom trenutku ili u narednih nekoliko dana, meseci ili godina razrešiti sve neke traume iz prošlosti koje definitivno postoje, očigledno sad postoje i na više strana. Dakle, moramo se okrenuti konstruktivnijem pristupu, a taj konstruktivniji pristup podrazumeva između ostalog i političku mudrost, a ona od nas zahteva da sa svima u regionu imamo najbolje moguće odnose, odnosno sa onima sa kojima je moguće da imamo vrlo bliske odnose. Očigledno na nekim stranama, ali sad to su pojedinačni primjeri, postoje i neki faktori koji nisu zainteresovani za popravljanje odnosa, ali ja se radujem, pod znacima navoda, naravno radujem, što konačno nismo mi ti koji smo problem, što nismo mi ti koje će neko u međunarodnoj zajednici prozivati zbog ponašanja koje nije u skladu sa, kako se to nekad govorilo, civilizacijskim dostignućima, nego je sad neko drugi ko će biti na tapetu zbog ponašanja koje nije u skladu sa nečim što se očekuje u Evropi u 21. veku. Tako da ja mislim da su svi ti potezi koje su pravili visoki političari iz regiona, uključujući naravno i naše predstavnike, bili jako dobri za buduću regionalnu saradnju. Srbiji je jako važna regionalna saradnja i u ekonomskom smislu je vrlo važna regionalna saradnja. Kao što ste rekli, Hrvatska je ušla u Evropsku uniju, pre toga je bila potpisnica CEFTA sporazuma. Za Srbiju je taj CEFTA sporazum bio jedna od najboljih vesti u poslednjih 10 godina, jer su zemlje potpisnice CEFTA sporazuma spadaju u mali broj zemalja sa kojima imamo spoljno-trgovinski suficit, što je za Srbiju izuzetno značajno. Dakle, mislim da je regionalna saradnja jedna od, da kažem, pet najvažnijih stvari na kojima moramo da radimo u narednom periodu i u tom smislu ja to svakako pozdravljam. Dobro, da li je po vama korak bliže da se sva ova navedena pitanja koja sam već rekla reše poseta Ive Josipovića Srbiji? Pa ja sam sreo gospodina Ivu Josipovića i podsjetio sam ga i rekao sam da je on prvi u istoriji, ne drugi, jer je Ignac Paderewski predsednik bio vlade Poljske negde 1919. godine, on je prvi predsednik, muzičar, kompozitor jedne države. Ja imam simpatije za njega i posebno za Zorana Milanovića,
premijera Hrvatske koji je zaista pokazao jednu nepomirljivost prema ovim proustaškim ispadima koji se događaju ne samo oko ove ćirilice, razbijanja tabli sa ćiriličnim natpisima, nego i zbog ovih ispada Šimuneca, futbalera i tako dalje, koji je tamo uzvikivao ustaške parole. Ali ja mislim da njih dvojica, koliko god bi bili umerene ličnosti, imaju protiv sebe još jednu neugašenu vatru koja tinja u dušama mnogih Hrvata, a to je jednu vrstu netrpeljivosti prema Srbima, pravoslavcima i tako dalje, zašto je odgovorna, naravno, Hrvatska katolička crkva još od vremena, eto, Alojzija Stepinca, koji je bio jedan od ljudi koji je blagoslovio, u stvari, Antu Pavelić i tako dalje. Ja mislim da Evropska unija treba da vodi računa o tome da standardi kakvi važe inače u većini zemalja Evropske unije, da se itekako proganja svaka rasna netolerancija i ostalo, moraju da vode računa o tome da jedna njihova članica ne poštuje ta načela i principe. A na nama je da to ne uzvratimo. Ja nikada to Srbi nisu ni radili. Nikada ovdje nije bio progonjen niko, nijedan Bunjevac, nijedan Hrvat, Šokac i tako dalje. Nijedno latinično, mi smo ovdje, kod nas je latinica i ćirilica, potpuno dva ravnopravna pisma i tako dalje. Ja se ponosim sa tom činjenicom te visoke tolerancije kod nas. Ja ipak nisam pesimista, ali mislim da su oni u sosu. Oni su u problemu. Te snage, pa i gospodin Žarko Puhovski, moji prijatelji, i Duško Janče, prijatelji i tako dalje, pametnih ljudi koji su iznad tih nacionalnih uskih pogleda i tako dalje. Kako da to obuzdaju, se vladaju i vrate, odnosno da ugase taj požar. Zatim lokalni izbori na Kosovu i Metohiji. Neredi, strah, pometnja, zabrana ulaska naših funkcionera na teritoriju Kosova i Metohije. Ipak građanska inicijativa Srpska se izborila za neku poziciju, da kažemo, ispalo je sve kako je trebalo da bude. Međutim, koja je budućnost srpskog naroda dole? Pa, pošto je moja stranka bila učesnik lokalnih izbora izvan liste Srpska, mogu da kažem kao neka vrsta insajdera. To je ono što sam rekao da nije bilo potrebno. Zastrašivanje Srba, jedno preterano ideološko, propagandno, pa ako hoćete na momente i opominjuće uniformama protežiranje Srpske. Dakle, bilo je za očekivanje da će lista Srpska samom činjenicom da ima podršku vlade dobiti najviše. Drugo, u toj listi postoje vrlo kvalitetni ljudi, postoje i oni drugi. Ali ajde da kažemo, iskreno da otvoreno sad pričamo, svi smo mi pristali, pa i ja u razgovoru s predsjednicima Queen Grupe, da ne postavljamo pitanje poštovanja pravila izbora i demokratičnosti, da ne otvaramo pitanje ponašanja OEPS-a, da zapravo bili smo prinuđeni da biramo, pogotovo u Severnoj Mitrovici, između bezbednosti i obnavljanja oružanih sukoba i barikada ili zapravo jednog u osnovi nepoštenog izbora. Ali to dogodilo što se dogodilo. Mnogo važnije od toga je da su se izbori dogodili, da su Srbi ušli u institucije, da sada imaju priliku svi Srbi u jednu vrstu institucija, da otvoreno kažemo to su kosovske institucije, da sada imaju mogućnost da unutar tih institucija grade neku vrstu svoje efikasne vlasti, imaju mogućnost da preko zajednice opštine naprave jedan stub svoje autonomije i nadam se jednog dana opametiti ovi u Beogradu i podržati i onaj drugi stub koji je neophodan, to je formiranje srpske nacionalne manjinske autonomije nacionalnih veća. Ali veliki rezultat je postignut. Srbiji je omogućeno da dobije datum, ali šta je toga? Ja sam pričao s ljudima iz Srpske i sad to je stvar pitanja vlade i pitanja da li će sve članice vlade to slediti. Oni će se opredeliti da Srpska, i to u redu, ide sa malo radikalnijim programom i na predstojeće parlamentarne izbore. Nadam se da ovog puta neće ometati nastanak jedne široke liste umerenih Srba, što su i tekako ometali, i da će u suštini Srbi izaći manje razjedinjeni na izbore, da će izaći s tri liste. Dakle, zajednička budućnost, Srpska
i SLS. Mislim da bi to omogućilo da Srbi osvoje preko 20 mesta. Naravno, pre toga treba da uspe akcija upravo onih takozvani Tačijevi Srba. Vi ste primetili da je počela borba u parlamentu, zajednička budućnost je počela borbu za, protiv pokušaja vlade da smanji broj garantovanih mesta. Ta borba može da dovede do blokade vlade ili blokade parlamenta. I pokazat će nam jednu stvar, da su Srbi značajan politički faktor još uvek. Ukoliko, i zato ja želim u ovoj godini da se nađe zajednički jezik o minimumu nacionalnih interesa između onih koji stoje iza srpske i svih onih drugih. Da. I da ponovim jedno neispunjeno obećanje, moje očekivanje od Dačića i od Nikolića. Ja i zaista sada molim da u 2014. budu predsjednik i premijer svih Srba koji žive na Kosovu. Ja nisam nacionalista, ali to je izuzetno važno za jačanje srpske zajednice i jačanje srpskog državnog i nacionalnog interesa. Dobro, idemo dalje. Smena gradonačelnika Beograda Dragana Đilasa. Kako ovo komentarišete? I ovaj formirani privremeni organ. Pa da vam kažem, ja sa pozicija stranke koje ja pripadam ne mogu da komentarišem nikako s obzirom da mi nismo učestvovali u smeni gradonačelnika, tako da mislim da bi iz ugla građana svaki komentar koji bih dao bi bio nesuvisli. Ne možemo komentarisati nešto što postoji tek nekoliko nedelja ili mesec dana. Ja iskreno da budem, nisam pristalica ni nekog preteranog ocenjivanja 100 dana vlade, što je bilo aktuelno ovih dana, jer mislim da je 100 dana malo vremena da komentarišeš šta je neko uradio za to vreme. Tek je nemoguće komentarisati šta je uradio privremeni organ za nekoliko nedelja. Tako da bismo mogli to da komentarišemo, što se mene lično tiče, morali bismo da sačekamo, čini mi se, malo više vremena pa da vidimo zaista koji su rezultati. Gospodine Trnavčić, šta vi kažete? Pa, to je nastavak jednog ranijega procesa nastojanja, pre svega Aleksandra Vučića, koji je dva puta bio kandidat za gradonačelnika prvog čovjeka Beograda, koji nije uspeo, bio je poražen oba puta od Dragana Đilasa, da konačno skine čovjeka koji mu je tako smetao. Ta smena je samo jedan, eto, krunski ili vrhunski potez u toj uopšte, u tom procesu vertikalizacije vladajuće autoritarne stranke, kakva je jednopartijske stranke koja to želi da bude, to je Srpska napredna stranka. I na neki način oni su to postigli ucenom. Srpska socijalistička partija Srbije koja čini vladu, čiji je predsjednik i predsjednik premijer vlade i tako dalje, morale da prihvati to i ovdje i u Novom Sadu i u svim mjestima, da istupi iz dojučerašnje koalicije, iako nije bilo nikakvih razloga da ta koalicija prsne, jer rezultati u poslovanju i vođenju gradske politike nisu bili na jednom naprasno loši. Nisu bili ni dugoročnije gledali ni loši. Jeste, pojavilo se po novinama, pričao je gospodin Nebojša Stefanović, da je Dragan Đilas se nakrao 37 milijardi, gospode Bože, milijardi dolara, bez jednog jedinog dokaza i tako dalje. I to je u stvari bio nekakav, eto, najjači možda argument da Dragan Đilas treba da ode. Ja mislim da je to bilo apsolutno... Pa to po vama pogrešan potez sve o svemu. Ja mislim da to nije uopšte bio umesan i opravdan potez. Trebalo je u stvari ostaviti stvari kakve jesu, ali oni su, ja mislim, ucenili gospodina Ivicu Dačića, odnosno Socijalističku partiju Srbije. Ako su oni na vrhu Srbije u koaliciji i tako dalje, čine jednu većinu, onda to treba da se isto prenese i preslika i na lokalne samoupravne organe, i to se i postiglo i postiže. Uglavnom je to i završeno. Ima beznačajni. A u nekih 19 opština Srpska napredna stranka, ne znam nija iz koje, pa insceniraju se neke stvari kao istupila iz nekih opština i tako dalje. Mislim, eto, i to je bio jedan ovako od onih poteza koji obeležavaju 2013. godinu, koji nije uopšte služio, doprinuo nekom, niti će doprineti nekom, recimo, eto, stvarnom vidivom preobražaju napretku, koristi dobiti za građane koji se nalaze u veoma teškoj situaciji. Mi smo siroma zemlja siromašnih ljudi. Dobro, imali smo još jednu posetu u 2013. Prvi put posle 10 godina crnogorski premijer Milo Đukanović u Srbiji.
Da li su po vama odnosi ove dve zemlje, odnosno Srbije i Crne Gore, u uzlaznoj liniji? Pa, ja bih pre toga rekao nešto o Beogradu koji je 4 puta veći od Crne Gore. Dakle, ja zaista mislim da je Dragan Đilas Beograd ovaj u ćorsokak. Da je Beograd izuzetno loše vođen u kontinuitetu od 2000. godine na ovamo. Dokaz. Pa dokaz, evo, uzet ćemo saobraćajnice. Ja živim na potezu Voždovca. Evo, mi sada svaki dan se šire tamo prolazi da bi ljudi prošli kroz Rajzerovu. To je taj famozni most. To vam je nesaglediva šteta po ekologiju, po obaranje rente. A pošto ja radio kod Branka Pešića i tačno znam gde je trebao taj most da bude, dakle, na špicu, znamo i zašto je pomeran ovamo, gde treba da prođe metro. To su pre svega koruptivni motivi. To se vidi na osnovu toga ko je radio preprojektovanje nečega što nije trebalo preprojektovati. E, ali ova privremena uprava, moram kažem da mi uopšte ne uliva poverenje. Ako vi imate Čovića, Vesića, verujte, ja ne vidim da će oni išta izvesti, malo ga ne poznajem, ali ove dvojicu znam šta rade i kako rade. Dakle, za njih važi ono da je stečaj najbolji biznis. Dakle, to znam iz Zvezde, iz mnogih stvari Kosova. Hoću da kažem da je to što je Đilas otišao na način na koji je otišao, to je nešto drugo. Ja sam bio onaj naivna budala koja je mislila da će se u Srbiji naći kultura. Dobre, kako vi komentarišete kompletno, samo znate kratko? Znate kako, oni što sam i rekao, prekomponovanje vlasti je zahvatilo sve, ovi koji dolaze hoće više. Što se tiče dolaska Mila Đukanovića, smatram to vrlo važna stvar. Iskreno kažem, mnogo važnije od Josipovića. I mnogo važnija od svega onoga čime su se kitili Tadić i ostali. Tim šetnjama predsednika okolo. Zašto je to važna stvar? Zato što se uspostavljena normalna komunikacija na nivou vlada, ministara, mogu da žive vrlo realni projekti koji su bili blokirani, kao što investicije u optičke kablove u Crnoj Gori, rekonstrukcija pruge, zatim koridor 11 i što još važnije, Srbija mora da razmišlja s čim će izaći u tu regionalnu trku, govorimo o energetici. Drugo, u to je dosta ugrađeno. I Đukanovićevog ponašanja, i investicija, i lošeg i dobrog, i ne možemo ipak prenebregnuti, tu jeste ključni moment bio dolazak SNS na vlast i Vučić pre svega okretanje ka jednom delu zajedničkih investitora ili interesnih grupa. Dakle, to mislim da je jako dobra stvar i dobro je uopšte da mi sa Hrvatskom idemo u mnogo bolje odnose. Ono što je nama još potrebno, da to ne promakne i završit ću, u celoj Evropi kao odgovor na krizu raste ultradesnica i fašizam. To se dešava u Hrvatskoj, vi imate u parlamentu Mađarske 30% deklarisanih neonacista, imate Zlatnu zoru u Grčkoj, imate takve pojave i u Srbiji kod onih političara koji govore o socijalnoj pravdi, nose uniforme. Mislim da nam je važno da ta regionalna saradnja, da možda na osnovu nje malo počne da se živi, da se dobije nešto novca, da ljudi poveruju da ima izlaska izvan međusobnog ubijanja i nasilja. Mislim da je taj deo prisutan i u ovoj, neću postati kao posjeti, nego normalizaciji odnosa. Jer kad normalizujete odnose s Prištinom, sa Hrvatskom, Zagrebom, sa Podgoricom, to znači da si vi normalizujete. Dobro, ono što ste svi pomenuli i izdvojili na samom početku emisije bilo je to što je Srbija dobila datum za početak pregovora za pristupanje Evropskoj uniji. Gospodin Bauer, vi ste rekli da je po vama Srbija napredovala u ovom smislu, je to nešto što je pozitivno, međutim, vi se sa tim niste složili. Čak ste izjavili jednom da smo napravili grešku što smo datum za pregovore podigli na stepen sudbinskog pitanja. Tačno. Ja govorim stalno, evo večeras i da ponovim. Nije važno kada ćemo i da postanemo punopravni član. Nije to, naravno, ni sasvim sve jedno, ali nije toliko važno koliko je važno drugo pitanje. Kada će Srbija da postane, da se izjednači u nivou produktivnosti i standardima kakvi vraže u Evropskoj uniji? A to je moguće i pre i nezavisno toga kada ćemo postati punopravni članovi. Međutim, o to pitanje tako niko ne postavlja. Na tome se, drugim rečima, čak i ne radi. Sad će početi, naravno, u pregovorima
o pridruživanju, počeće usaglašavanje, harmonizacija tih naših propisa i tako dalje. Ali to je opet jedna formalno-pravna stvar. Ali daleko je važnije to da mi podignemo produktivnost. Naši ljudi su manje produktivni nego ljudi u Evropskoj uniji, u razvijenim, naravno, u Bugarskoj, Rumuniji i tako dalje. Ja sam od onih koji govore, malo nas je, naravno. Ako mi želimo, a svi želimo da živimo kao u Evropskoj uniji, onda mi moramo i da radimo i da se ponašamo kao u Evropskoj uniji. E, ja takvu, recimo, politiku ne vodim, a takvu politiku morala bi da intonira i da vodi, predvodi vlada. Ona to ne radi. Ja imam dosta krš dokaza da je to tako. Naprimjer, recimo, u poljoprivredi. Neka mi kaže vlada, premijer Dačić je ovdje i njegov prvi ovaj potpredsjednik Vučić, kada su oni razgovarali o poljoprivredi na sednici vladi na jedan takav način koji otvara perspektivu jednog razvoja ovoga agrara. Ne. Nije mi ćemo iduće godine postati član Svjetske trgovinske organizacije i na taj način bit ćemo prinuđeni da kao i svi carine svedemo na simbolični 1%. Mi ćemo biti zapljusnuti robom jeftinijom iz mnogih produktivnih zemalja i tako dalje. To možda dovede do ozbiljnih ovako nevolja našoj ovako krhkoj, slaboj prirodi koja, eto, nema takvu produktivnost kako imaju. Ili će nam ostati da i dalje opstajemo sa veoma niskim bednim platama koje su negde 400 evra u odnosu recimo na 1500 evra koliko je prosek u razvijenim zemljama. Dobro, dakle sve u svemu po vama ulazak u Evropsku uniju ne znači dosezanje nivoa produktivnosti Evropske unije. Imamo još jedan... Samo po sebi ne. Dobro. To, izgradnja gasovoda Južni tok. Osim energetske sigurnosti, šta nam se donosi ovaj projekat? Ja bih se samo nadovezao na ovo što je gospodin Trnavčević rekao, da se slažem s njim u potpunosti da Evropska unija ne treba da bude cilj sam po sebi i da mi ne treba da hrlimo u Evropsku uniju zato što će to samo po sebi nam doneti bilo šta. Mislim da je ona dobar put jer će nas naterati da trasiramo i svoje razmišljenje i da uvedemo neke principe ozbiljnog poslovanja u Srbiji i da... Ja se potpuno slažem sa gospodinom Trnavčevićem. Ja ne bih uopšte voleo da mi žurimo u Evropsku uniju u smislu da želimo da što pre uđemo u Evropsku uniju. Mislim da sa ekonomskog stanovišta to za nas nije dobro i to su pokazali primjeri nekih zemalja kao što su Bugarska i Rumunija, čini mi se čak možda više Bugarska, koje su požurile sa pristupanjem Evropskoj uniji. Njihova tržišta jednostavno nisu bila spremna za funkcionisanje na jedinstvenom tržištu. Tako da što se mene tiče, ja bih više voleo da mi ovo vreme pristupanja Evropskoj uniji iskoristimo na izgradnji institucija i na povećanju između ostalog i produktivnosti, ali produktivnost sama po sebi ne može da se poveća pomoću čarobnog štapića, nego je potrebna nam je i zdravija i obrazovanija i motivisanija nacija, odnosno radna snaga, da bismo povećali produktivnost. Dakle, što se mene tiče, ovo što smo sad uradili, mislim da je jako važno, u narednom periodu treba da se fokusiramo ne na to da li ćemo ući u Evropsku uniju za X ili X plus 3 godine, nego na to šta ćemo uraditi u međuvremenu i kako ćemo reformisati nas, naše društvo i naš način razmišljanja, što mislim da je čak mnogo važnije od svega ovog ostalog. Jer kao što reče gospodin Trnavčević, promene koje se vrše, usudit ću se da kažem kozmetičke, da ne budem shvaćen pogrešno u smislu prilagođavanja, naročito političko-pravnog principima koji važe u Evropskoj uniji, očigledno nisu dovoljne, to je pokazala praksa. Dakle, mora se promeniti, čini mi se, na prvom mestu način razmišljenja i pristupa mnogim stvarima. Dobro, što se tiče gasovoda Južni tok? Što se tiče gasovoda Južni tok, evo tu imam još nešto da dodam na ovo što je govorio gospodin Janjić, pošto sam čuo da postoji između ostalog govori o mogućnosti da će se jedan krak krenuti Južnog toka i prema Crnoj Gori. Dakle, i to je jedna od investicija koje su vrlo važne, a koje s jedne strane zahtevaju dobre odnose sa Crnom Gorom. Gasovod Južni tok je sad nešto o čemu se mnogo govori u javnosti i očigledno postoje različite vizure. Ne bih komentarisao, mada je, verujem, na veliki broj gledalaca ostavilo priličan utisak ono što se govorilo na jednoj televiziji o stvarima koje su vezane za Južni tok. Teško je komentarisati nešto za što ne postoje materijalni dokazi, ali u svakom slučaju Južni tok kao nešto što je jedna buduća trasa koja će omogućiti
ajde da kažem tako, po znacima navoda, popunu budžeta Srbije i neku vrstu energetske sigurnosti Srbije. I mislim da, bez obzira na to što Evropska unija u ovom trenutku se postavila na izvestan način neprijateljski prema Južnom toku, mislim da i Evropske unije je taj Južni tok vrlo važan i njima je važno da postoje dva pravca iz kojih će dolaziti gas, barem dva pravca, oni žele da ih bude i više i verujem da, a i u krajem slučaju na trasi Južnog toka se nalazi mnoge zemlje Evropske unije, tako da mislim da taj problem o kome se govori u javnosti je možda malo prenaduvan i verujem da će se rešenje za to pronaći vrlo brzo. Ono što je dobro za nas jeste što, evo, konačno za ovih 20 godina za koje sam slušao 1000 puta priču o tome da je naša najveća prednost to što imamo geografski položaj, jer smo neko čvorište. Ovo je prvi put za tih 20 godina da zaista u praksi ekonomskoj vidim da smo mi neka vrsta čvorišta, pošto će jedino račvanje gasovoda Južni tok će se događati u Srbiji, jer će se račvati na tri ili četiri strane će ići gas, što je sve naravno vrlo značno za nas, jer ćemo na osnovu toga mi dobijeti tranzitnu taksu koja definitivno predstavlja dobru vest za budžet Republike Srbije. 15. decembar, lokalni izbori na Voždovcu, po mnogima jaka kampanja, angažovali su se mnoge stranke. Čega je tačno ovo pokazatelj? Ja Voždovčanin, ja bi tu prvo dva komentara na ovo, onda bi rekao samo jedan. Samo kratko. Pa, hoću da kažem da su ključni elementi opstanka jednog društva, pa i na putu za Evropsku uniju, hrana i energetika. Dakle, s tog stanovišta potpuno se slažem sa ovim. Naredni 15 godina mi moramo raditi na jačanju naših komparativnih prednosti na tom žestokom tržištu svetskom i Evropske unije u ta dva segmenta. Južni tok je dobra inicijativa, ali budimo svesni, u ovom momentu mi smo na početku gasifikacije i to će doći za 20 godina. U ovom momentu je bitno obraćanje na resurse koje imamo, voda, i energetika, to samo hoću da iskoristim priliku i da kažem da upravo ono što je urađeno ovih dana i sa ljudima u Nemačkoj i uopšte šire, to je jedan dogovor o promovisanju ideje zapadno-balkanske mreže proizvodnje i prenosa električne energije. Ja kao Voždovčanin moram da kažem da su ti izbori očigledno bili važniji za ostatak Srbije nego za nas Voždovčane, da su oni doneli očekivan rezultat, pobedu naprednjaka, na očekivano niskoj izlaznosti. Socijaldemokratija je dobro prošla, ona je i 97. i 98. dobro prolazila, tamo ima neko uporište za taj dobar rezultat, dobro se i radilo u tim okolnostima, ali nisu to bile najbolje okolnosti za izbore. I hoću samo jednu stvar da kažem. Ne varajte se ni pobednici ni gubitnici. Voždovac je zapravo pokazao sa niskom izlaznošću da treba ozbiljno promisliti da li ići na parlamentarne izbore i kako pristupiti beogradskim izborima. I drugo, pokazao je da mnoge stranke koje misle da pojedinačno prođu neće, naučit će lekciju, pojavit će se na beogradskim izborima u širim koalicijama. Dakle, s tog stanovišta je bio važan, a verujte, nama, to možete pričati s ljudima koji su ga vodili iz napredne stranke, oni će vam sami reći da su nešto radili, ali da nisu uspeli da Voždovac pomere iznad one crte lošeg vođenja grada Beograda. Dokaz. Evo, šta su vam pokazali ovi izbori? Pa sa stranci koje ja pripadam, koje je svakako, ajde da kažem na izvestan način, dobitnik ovih izbora, usudi bi se kaže možda i veće iznenađenje nego Srpska napredna stranka. Srpsko napredno stranci su svi davali najveće šanse, možda nije se očekivalo da će ovako dobar rezultat napraviti, a mi smo bili neka vrsta outsidera koji su delovali iz drugog plana, napravili rezultat bolji nego što je bilo ko očekivao. Kažu ljudi da, ja se ne bavim toliko dugo politikom, pa sad ne mogu da nastupam kao neko ko o tome mnogo zna, ali kažu da ti izbori na Voždovcu jesu neka vrsta pokazatelja, makar za izbore u Beogradu u svakom slučaju, ako ne i za republičke izbore. Izlaznost je bila, slažem se, relativno mala, ali pre nekoliko meseci smo imali izbore u Zemunu gde je izlaznost bila slična, možda čak i slabija. Dakle, očigledno izlaznost na lokalnim izborima, naročito u Beogradu, nije velika.
bila je veća izlaznost na izborima u Odžacima, ali to je za očekivati, to je ipak manja sredina i možda malo su glasačko telo kompaktnije nego u Beogradu. Dakle, za mene ta izlaznost nije bila iznenađenje, mi smo i očekivali otprilike da će biti takva izlaznost. Mislim da su rezultati bili vrlo zanimljivi. Verujem, valjda i za Voždovčane, ne samo za ostatak Srbije, jer su ti rezultati pokazali što šta. Dobro, ja dakle, vi ste zadovoljni, se o svemu više nego zadovoljni. Mi svakako imamo sve razloge da budemo više nego zadovoljni. Dobro. Mislim da ima dosta onih koji nisu baš previše zadovoljni. Poslednja stavka koju smo izdvojili bilo je strateško partnerstvo sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Sad vi ste već nešto pomenuli. Osim ulaganja u avioindustriju, pomenjena je poljoprivreda. Jeste. Vi kažete da je to u stvari jedan potez, više priča, manje rada na ovu temu. Ali, konkretno, pored Emirata, po vama, gde bi Srbija još trebalo da pronalazi prijatelje i partnere? Pa znate šta, ne mora baš da to budu prijatelji i partneri. Postoje, recimo, velike svetska banka, Međunarodni monetarni fond. Postoje organizacija FAO, koja se brine, Svetska organizacija Ujedinjenih nacija za ishranu i poljoprivredu, koja možda podrži neke naše, ali mi nemamo projekte o tome da mi, recimo, pre svega ulažemo u vodu, navodnjanje, da ne zavisimo suše. 2012. godine mi smo izgubili oko 2 milijarde evra zato što imali manji rod pšenice, kukuruze, to je diglo cenu žitarica i dovelo opet u pitanju lančane negativne posledice u stočarstvu i tako da. Ove godine ponovilo se, ne tako, u obimu i stepenu, ponovo milijardu evra gubitka, manje imamo roda, mi smo prestali do duše, izvozili smo sad nešto pšenice i tako da. Dakle, mi moramo da uzmemo jedan dobar povoljan zajam, a ono Svetska banka je to davala. Jednom ja znam, bio je gospodin Simon ovde, Simon, koji se žalio da je otvorena kreditna linija od 800 miliona dolara, ali Srbija je povukla jednu tako beznačajnu sumu da je ta kreditna linija ugašena i zatvorena. To je ovako neshvatljivo. Neshvatljivo, a mi se nalazimo na posljednjem mestu u Evropi, mi smo ranjivi, mi zavisimo od jednog neba, letnje kuće u julu i avgustu mesu. Dakle, ne treba tražiti sad tu neke strateške partnere i tako dalje. Ulaganje u vodu je veoma isplativa investicija. I ova vlada treba da, eto, razgovara sa Svetskom bankom, da se uzme takav jedan zajam, da se, ja recimo znam, ja sam eto urednik emisije Znanje na poklon, ljudi, evo danas sam bio, ljudi pitaju da li će biti, šta će biti sa tim emiratskim zajmom i tako dalje, da se tamo u Vinči kod Topole napravi jedan sistem za 350 hektara. To je ovako mala stvar sa gledišta Srbije, ali za njih to je velika stvar. Imaće krupne plodove, imaće profita više i tako dalje. Mi nemamo projekte, što je znak da do sada vlada nije imala strategiju i nema strategiju. Ja sam predsednik nacionalnog... Da li vi vidite u doglednoj budućnosti rešenja za ovaj problem? Da li vidim? Rešenje za ovaj problem u nekoj budućnosti skorijoj? Vidim, ako se promeni vlada. Ozbiljno, i ako dođe ljudi koji će da shvate da je prioritet svih prioriteta ono čime raspolažemo, a to je energija sunca, voda, zemlja, energija ljudi i tako dalje. Najmanje zavisi poljoprivreda od uvoza stranih inputa. Najmanje zavisi. A možda da velike, velike količine viškove hrane za izvoz, zaposli veliki broj ljudi i tako dalje. To ova vlada do sada pokazala neku vrstu daltonizma, ne razlikuje crveno i zeleno i tako dalje. Šta očekujete od 2014. godine? Pa moram kažem da sam ja optimista. Gledeći iz lične perspektive, jer i kad imate ono što deluje kao raspadanje, truljenje nečega, kako se kaže, bit će skoro smak sveta, nek propadne, nije šteta. Dakle, za ovo što sad propada, ja apsolutno ne vidim da je ikakva šteta. Očekujem upravo ovo da, ako ne milom, onda silom shvatimo da novac moramo tražiti pre svega kod nas u preraspodeli, okretanju ka ključnim projektima. Zaista su ključni projekti navodnjavanje, Dunav-Tisa-Dunav, čišćenje kanala, oplođavanje zemlje, raščišćavanje problema imovinskih i drugih, svojinskih. Dakle, ja očekujem okretanje ka onome što mi imamo. To će doći vratno više kao pritisak nemaštine i odsustvo tih velikih para. Neće biti ti para iz Emirata. Oni jednostavno, ljudi posluju po pravilima islamskog bankarstva. Mala kamata, veliki deo u profitu, ali traže hipoteku. Ne postoji vlada, ne postoji čovek koji može da izađe u Srbiji i da stavi hipoteku na 3 milijarde.
Dakle, ljudi, to da raščistimo, ali treba tražiti investicije, očekujemo okretanje ka nekim multinacionalnim korporacijama, koji će doći samo ako regionalno ponudimo projekte energetike i očekujemo ono što je možda važnije od svega toga, da ljudi shvate da su sami sebi oslonac. I da onako što kaže, da mi to poželimo, puno ljubavi, sreće, energije, treba će vam da prođete. Dobro, to ćete na kraju, četke ćemo da ostavimo za sam kraj. Planovi Socijaldemokratske partije Srbije za 2014. Planovi su da u svakom slučaju ne posustanemo, naravno ni da ne poletimo previše na krilima ovih uspeha koje smo imali na nekim lokalnim izborima na kojima smo učestvovali samostalno. Dakle, da nastavimo politiku koju čini mi se i do sada smo vodili, a to je prilično realistična i ajde usudim se kažem mudra, to prevashodno mislim na našeg lidera koji je čovjek koji se jako dugo bavi politikom i važi za mudrog političara i mislim da ako nastavimo sa tom politikom koja je na Voždovcu bila pod sloganom ljudski, ja mislim da treba da nastavimo sa vođenjem ljudske politike, onda verujem da socijaldemokratija, odnosno socijaldemokratska partija Srbije i generalno ideja socijaldemokratije ima dobru šansu u Srbiji. Mislim da je potrebno, s tim se slažem potpuno sa gospodinom Janjićem i Srbiji i regionu, da je potrebno da generalno ideja socijaldemokratije ojača s obzirom na to da postoje određene tendencije, ponajmanje u Srbiji, što je iznenađujuće s obzirom na predistoriju od poslednjih 20 godina, nekih malo desnijih orijentacija i nekog ekstremizma. Dakle, ja očekujem u smislu jačanja socijaldemokratije dobru godinu za Srbiju. Ono što sam na početku rekao, nadam se okretanju ekonomskim reformama. Pa ja ne volim da budem preveliki optimista, ja volim da budem oprezan optimista. Mislim da treba da imamo dobre planove, a ajde da vidimo kako ćemo da ih ostvarimo. Koji su vaši planovi? Pa mi smo i Pokret Bogata Srbija uvereni da Srbija ima velike, lepe šanse, ali ne postoji Deda Mraz koji donosi, deci donosi neke poklone, a državama ne. Država, svaka zajednica mora da pribere svoje snage i da se okrene onom pravcu, onim putem koji može pre da podigne taj produktivnost. Jer od toga se živi. Ja što se toga tiče nisam oko neki veliki optimista zbog toga što u ovoj zemlji je na snazi jača nego nikada do sada. Partokratija. Država je instrument naroda koji želi da svoje odnose međusobno i odnose sa drugim zemljama uredi tako da od toga ima koristi. Međutim, kod nas je država postala instrument jedne grupe ljudi, jedne partije, stranke i tako dalje, što je neproduktivno. Eto, sećate se recimo samo kako je Ante Marković pre 24 godine u stvari rekao da politika treba da služi privredi, a ne privreda politici, kao što je to bilo u celom sovjetskom bloku, pa i u onoj Jugoslaviji koja se zbog toga je raspala. Zbog toga se raspale te zajednice. Ali dobro, evo, odgovorite mi samo sa da ili sa ne. Da li je 2013. godina bila dobra godina? Ne. Ne. Šta vi kažete? Ne. Vi? Pa, bila je loša kao i neke druge. Da ili ne? Bila najgora. Nije bila najgore. Nije bila najgora, znamo i gore, a vidjet ćemo i gore. Evo, vi ste već ovako uputili jednu lepu čestitku gledaocima Srbije Realno. Da li vi želite nešto da poželite? Pa ja bojim se da bi se neki gledaoci uvredili kad bih uputio onu šablonsku čestitku da im želim sreću i puno sreće i puno para. Tako da bih ja poželio našim gledaocima da zadržimo uzdignute glave i u 2014. godini i da budemo optimisti jer mislim da će nam optimizam trebati. A uz optimizam i uzdignutu glavu i ako zasučemo rukave onda će nam možda na kraju 2014. godine biti malo bolje nego ove godine. Gospodine Trnavčeviću, vi? Pa ja bih rekao onu narodnu poslovicu usej u svoje gnjuse. Mi moramo da ispitamo, da se suočimo sa tim, da imamo ipak neke snage, rezerve, mogućnosti i da to sve što imamo iskoristimo na najbolji način. To je pre svega vreme. Mi nemamo mnogo vremena. Mi moramo da ovo vreme više nego drugi koristimo na takav način da budemo svakog dana više produktivniji nego što smo bili. Da živimo svaki dan kao da ne je poslednji.
Tako je. Dobro, lepo. Hvala što ste bili moji gosti večeras. I naravno, ja vama želim sve najljepše u 2014. A pozivam sve gledalce da pišu na e-mail adresu srbijarealno@skyplus.rs i na Facebook stranici Srbija Realno. A ovako je 2013. godina izgledala za nas. Hvala svim gledalcima Sky Plus i BN televizije na sve. Srbija Realno je počela da se emituje 9. jula ove godine. U 26 emisije je gostovalo preko 70 gostiju, baveći se najaktuelnijim temama sa političke, ekonomske i društvene scene Srbije, ugostili smo ministre, savjetnike predsjednika Republike, narodne poslanike, državne sekretare, predsjednike opština, sportiste, analitičare. Odgovarali smo na sva vaša pitanja. Zahvalni smo svima što smo imali sjajnu saradnju, što su bili odgovorni, od reči, uvek dostupni, tačni i raspoloženi. Srbija Realno se emituje svakog utorka u 21 sat sa repriznim terminom u nedelju u 13.30. Za sat i 20 minuta razgovara sa gostima uvek čujemo stav naroda, ali i političare i analitičare, sve kompetentne sagovornike koji su se izjašnjavali o datoj temi. Srbija Realno ne bi bila to što jeste bez vernih gledalaca sa kojima smo svakodnevno u kontaktu preko maila i Facebooka i bez ekipe koja je predano i sa osmehom doprinela kvalitetu. U 2013. godini nije baš uvek bilo lako da saznamo od građana Srbije šta misle o aktualnim političkim temama. U 2014. nastavit ćemo time da se bavimo i tako ćemo vam pokazati neku drugačiju, realnu Srbiju. Zato srećna nova godina i ostanite dalje uz Anu Mandić i vašu Srbiju Realno. Anči, ljubim te, nadam se da si zadovoljna. Kada je ekipa uigrana, sve bolje funkcioniše, ali smo i mi imali svoje trenutke smeha, lapsusa, onoga što niste mogli da vidite. Dobroveče i dobrodošli u Srbiju Realno. Dobroveče, neko mi kaže dobroveče, idemo ponovo. Ne mora sve, samo ja. Sviđa mi se saradnja. Dobroveče i dobrodošli u Srbiju Realno. Dobroveče. Hvala vam, poštovani gledalci Sky Plus i BN televizije na pažnji. Naravno, ja vas pozivam da pišete na Facebook stranici Srbije Realno. Gospodine Vukaniću, moram da odjavim emisiju, nažalost. U 2014. godini nastavljamo da pratimo sve što se događa u Srbiji, da budemo u kontaktu sa gledalcima, da budemo sadržani i u toku sa svim. Ekipa Srbije Realno u novoj godini svim gledaocima želi zdravlja, sreće, ljubavi, uspeha, osmeha, lepih trenutaka i ostvarenih želja. Vaša Ana Mandić.